Pa ovo je zakočio izvedo jako je, ja sam naišao tako. A ispred njega udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, da, iz etog puta. Baš mene sad. A šta mislite zbog čega je izbio sudar? Pa da su naglo kočio. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, nisam. Jesam.